Evo ti vidiš um, kako je moguće da si izgovorio takve stvari. Pa moguće je zato što ti niko neće to da kaže. Mora neko da ima muda, razumeš, da kaže istinu. Tako da, a ti ovako kad uh, nisi psovala, u stvari delimično jesi, ali vređala si nekog, znači nemoj da vređaš ovako nekog uživo, jer uživo kad bi rekla možda nekom muškarcu ovako nešto, taj bi te polomio. Tako da posle bi ti bio kriv džava i drugi bi ti bili krivi, a ti si glupa ispala i onda te neko zlostavlja zato što si tako glupo nešto uradila. Tako da to ti otprilike tako počinje svako nasilje, vidiš, ti nekog urediš i onda te neko polomi, razumeš. Tako da je, mislim da si sama skontala, na kraju, to je sama ćeš skontati, da si u, u stvari ti uradila ono što sam ja pričao u emisiji. Znači to ti je to. Tako da idi mala, radi nešto korisno, ne smaraj me.